Suma. Manei com a Alabama. Gospođa etnomuzikologije budna. Dobro večer. Misliš dobro jutro? Pa 5 sati je, bori se. Dobro, dobro jutro, dobro večer. Eto, dobar dan da se nađemo na sredini, a možda? Gde si do sada? Bio sam odsutan. Baš lepo. Ja sam bila prisutna. I budna, celu noć, gledaj. Jaj, dušo, pa zar nesanica? Ajde si probala možda da brojiš ovce? Znaš, brojiš ovce i zaspiš kao ja. Probala sam. I dok si stigla? Ceo stočni fond sam. Tako lepo brojim ovce, pa grickam nokte i na kraju iz čiste dosade okrenem policiju da vidim kako svi šta radi. I onda ugledam tebe u 5 ujutru. Dobro, voli se, a gde si bio i šta si radio do 5 ujutru? Dobro, šta ti misliš gde sam bio i šta sam radio? Znam, ja ne mislim. I zato proveravam. A proveravaš, jeli? A sigurno te gricka i crv sumnje koji ti svakakve gadosti šapuđe na uo. A taj mališ je opcijenut seksom, a? Prestani da se izmotavaš. Gde si bio i šta si radio? U redu. Taj mališ je opcijenut seksom je bio u pravu. A? I šta ćemo sad? Šališ se. Ne. Voli se, gledaj u mene. Bio si s drugom. Dobro, kako to možeš tek tako da mi kažeš? A što misliš, trebao sam da te lažem, da izmišljam nešto? Šta sam drugo mogao da radim do 5 ujutru? Pa mogao si! Šta, da hranim patke u zološkom vrtu, daj moj! Ne bori se da hraniš patke, mogao si da budeš na nekoj poslovnoj večeri, kao obično, kao do sada, pa... Do 5 ujutru. Pa to je više poslovni tonač. Dobro, dušo, zar ti nisi ni malo maštovit? Zar ništa pametno nisi mogao da smisliš? Nisam, izvi... Borise, ja sve znam. Da, da, da. U pitanju je nova sekretarica. Ljubit ću te zbog toga. Moga trenutka ga volim. Moga smisli šta ti je žena. Ali pre nego što to učinim, hoću sve da znam. Gde ste bili, šta ste radili? Nemoj da insistiraš na tim neprijatnim detaljima. Gde ste bili, šta ste radili, pitala sam te. Mari, ako ti kažem u tom slučaju, ubit ćeš sebe. Dušo, ako se ti šališ, ja se ne šalim. Ekstra me zanima kako izgleda ta mala! A ekstra te zanima, ako vidiš ona je mlada, lepa, obrazovana, savršena je! Lažiš! A gde se to dešava? E, svuda se. A sad iz njega tuca! Ne, ti si je tuca! Ljudi, pa ne tuca, ljudi! A kako se mala tuca! Odlično! Odlično! Sup, lažeš! Ne, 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 ne! U stvari mene namjerno provociraš, da, ti namjerno hoćeš da ja poludi, da se razvodim. Marija, pila si opet. Ja sam baš da, zašto mi radiš ovo, si ti normalan uopšte? Ma nisam normalan, nisam normalan, ako te baš zanima. Umoran sam, umoran sam kao čopor vladnih i besnih, pa sedovar! Sedi. Da li te stvarno zanima gde sam bio, šta sam radio cijele noći? A zanima te, pa bio sam u policiji! Šta si uradio? Nisam ja ništa uradio, samo sam imao jedan vrlo interesantan informativni razgovor. U vezi sa čim? U vezi sa tobom. Kućko jedna lažljiva i pijana! We'll be right back.
na poslovnoj večeri. Stigla sam kasno pa nisam mogla da te pozovem. Ljutiš se. A zašto bih se ljutio? Ne znam. Vidim jako udar. Treniram. Spremam se za meč. Kao da zamišljaš nekog mrskog neprijatelja. Nekog na kog si se posebno nameračio. Jor, okej. Okay. Ti znaš da ne mene obožava kad nokautiraš protivnika. Tako se uzbudim pa mi. Dobro, izvini. Znam da to ne voliš. Samo ti nastavi. S kim boksuješ sljedeći meč, da se ne zanima. S tvojim direkt. Molim. Sa tvojim direktorom! Otkinut ću mu glavu čim ga sretne. Ivane, šta ti je? E, onda? Onda ću da mu otkinem jaj! Pa ću da ih okačim ovdje umjesto džaka, pa ću da ih... Ivane, šta je bilo? Za koga me ti smatraš, Nevena? Kad si počela da radiš, ne vraćaš se kući pre ponoći. Poslane večere, jeli? Pa radim preko vremena, to se dodatno plaća. E pa, gotovo je više s tim večerama. Kraj! Od danas ćeš samo kući da jedeš, ali jasno? Pa ljubavi, šta ti je, smiri se. Vidi ovo, vidi. Mini suknja, šminka, štiklo, 10 cm. Srećo. Dok ti su radu mesta, budeš više od mene, jeli? A što se zbuđeš, sad su mladi tako niži pravili kao ti. Više pravili, ja? Ti hoćeš da kažeš sam ja nizak, ja? To hoćeš da kažeš. Možda ja treba nosiš stikle, jeli? Pa mogao bi nešto da preduzmeš po tom pitanju krajnje vreme. Skidaj. Stikle, čurko! Zovi. Koliko je on visok? 2.15. Si normalna? Pa nisam kad odgovaram na glupa pitanja. Koliko je on visok, pitao sam te! Samo 190, možeš da obrneš. Pa neće dugo. Kad ga budem skratio za glavu, bit će 160! Pa Roki, novi su mi. Ja ne znam šta je s tobom, čovjek nije ništa kriv. Lažeš, kurvu, vidim ti bočima da lažeš! Nisam ja kurva, ne zovi me tako i prestani više da me maltretiraš! Kurva, sekretarica, sekretarica, kurva, da mu dođe isto! Ti misliš da ja ne znam zašto su te tamo zaposlili, jeli? Ispunjavala sam uslove, pa šta hoćeš, završila sam kurs za kompjutere, služim se engleskim... I završila tri fakulteta, jeli? Ko mi kaže? Veliki intelektualac, master kategorija Rocky, Rocky! Poluteške kategorije, kako to razgovaraš sa mnom? Ja se pošteno bavim svojim poslom, samo da znaš! Pa i ja se pošteno bavim svojim poslom. Zašto nisam završio fakultet? Ma, srednja škola! Nju si preskočio. Udaraš ispod pojasa. Je li kao mala? Pa ti si prvi počeo. Ti misliš da je Rocky glup? Ne. Pa da! To ti misliš! Šta drugo očekio ti jednog boksera, jeli? Ne, ne mislim. Ja mislim da si ti jedan primitivni, neotesani Balkanac. A šta je on? Holandjanin! Kad je tako fin i civilizovan! Još završio fakultet. Jeste! Magistrirao je ekonomiju ako baš hoćeš da znaš. Zašto ga braniš? Ko ti je dozvole da ga braniš? Rocky, ako me još jednom odeš... Šta će biti? Zaista ću to uraditi da znaš. O, dobro, tako. Šta ćeš ti uraditi? To što misliš da sam već uradila. Pa ti znaš šta ja mislim da si ti već uradila, ili? Samo pokušaj, ubit ću i tebe i nje! Ne vidiš da misliš. Znaš ko si ti, Nevena? Si ona bića! Dobro! A mogu da idem sad? Ne možeš. Mogu cigaretu da zapalim. Ne možeš! Zabranio sam ti da pušiš u mom prisustvu. Pa šta onda da radi? Da se izviniš. Izvini. Izvini.
Jel vidiš da može? Izvini što sam se tucala sa svojim direktorom. Ivena! Kad bi samo znao šta sam mu sve radila. Ivena, prekini! Potrudila sam se da ga maksimalno zadovolim. Ivena, prekini! Ivena! Je pravi uragan! Ivena, ja te volim! Super, čao! Ivena! Koliko si imao godina ovdje? 22-3. Lepo ti stoji kratka. Aleksa! Jel bi mogu da mi daš jednu vatru? Aleksa, vidjet će nas neko. Opet si mi oko nje! Gledajte, vratim neću kartu. Ne dam. Islušaj me sad dobro. Ako ti se to još jednom desi, reći ću njenom mužu, kurim ti se! Ušao sam na vatru, računaj popio kafu i zašao šta će to reći? Popio kafu. Pa pozvala me žena šta sam trebao da je odbijem. A šta misliš? Zašto te svaki put pozove da popiješ kafu? Dobro, Aki, otkud ja to znam? Žena je vjerovatno usamljena. Ej, vidiš! To je upravo ono što sam želao da čujem. Ona je usamljena, veoma usamljena! Aleksa, ko si ti da se ja tebi pravdam, čoveče? Ko sam ja? Ja sam tvoj prijatelj, Marko. Pre svega prijatelj. Koji ti želi sa nekako? Aleksa, patetičan. Patetičan si. Prostaš. Sad sam još i patetičan. Marko! Slobodno mi reci. Meni sve možeš da kažeš. Ma šta da ti kažem, Aki, šta? Da li osjećaš nešto prema njoj? Jer Aki, nema koje gluposti. Ne osjećaš? Gaš gore? Da li u pitanju čist seks? Pa ti si čoveče potpuno poludeo! Ja sam Marko! Poludeo sam! Ma ti pa hitno potreban odmor? Ne. Nije meni potreban odmor. Tebi je potreban odmor. Očigledno da si imao veoma naporan dan. Aleksa, ponaša se kao neka ljubomorna ženica. Šta fali? Ti onako voli žene, pogotovo uš sam je ne. I? Kako je bilo? Ja, nosi seksi rublje. Pa nosi ako te baš zanima. Pa nosi. Čista sila. Ajde. Zraveno. Znaš, odakle? Nemam pojma. Muž je donos iz putovanja. I kad si je vidio u tom seksi mešu, potpuno si budo. Potpuno. Pa ti najbolje znaš koliko mene loži crveno. Znaš da sam komunista u duši. Pa ti mene zajebaš! Zašto mi lepo ne kažeš? Takva i takva stvar. Žao mi, Aleksa, ali ja sam zaista bio sa njom. Kaži, Aki, slušam. Ma ti i ja smo loša i neprirodna kombinacija. Vidiš, Aleksa, ja zapravo jesam bio sa Marijom. I šta ćemo sad?